Ruka sada je već bila prilično velika i dobijala je ljubičastu boju. Pitam se šta li rade deca, reče ona, kao da nije ni čula skretničara. Zatim je zaćutala. Uskoro je stigao voz. Skretničar je obavio sve kao i prošli put, pogledajući povremeno u nas dve. Ali mi smo i dalje sedile na klupi, ne pomerajući se. Spomenka je i dalje držala u rukama svoju šoljicu kafe. Osjećala sam kako me sve više peče i svrbi između nogu. Želela sam da se okupam, da obučem čist veš, da legnem u čist krevet. More je bilo tu, odmah iza tunela, ali se biris mora s ove strane brda nije osjećao. Kao da mora nije ni bilo, kao da nije ni postojalo. A kada ide voz u suprotnom pravcu, upitah skretničara kada se ponovo vratio do kućice. Bilo je nečeg veoma profesionalnog u njemu, to se moralo priznati. Ozbiljno je pogledao u jednu knjižicu, kao da ga baš nikakvo pitanje i nikakvo ponašanje ne može iznenaditi, i mirno odgovorio. Za 45 minuta možete biti u vozu za nazad. Obično je poluprazan u ovaj jutarnji, nećete imati problema da nađete mesto. Kad je došlo vreme, podigao je naše kofere i pomogao nam da pređemo oba koloseka i odemo sa one strane da sačekamo svoj voz. Onda je ubacio kofere u voz, dodao nam ruku da uđemo, u jednom skoku izašao nazad na stanicu, mahnuo nam i tek onda dunuo u pištaljku. Voz je zakloparao, zatresao se i krenuo. Ako bude sreće, pomislila sam, bit će još dan kad budemo ponovo prolazile pored kamenoloma. Mnogo više od mora, želela sam da vidim brdo koje rasporeno na pola stoji kraj pruge i posmatra vozove. To je bila priča Kamenoloma, vrlo karakteristična za ovu knjigu u tri kod Kavinskog. Čuli ste pre toga ovu priču o životu najkraćem i nekoliko novih i najnovih pesama Jelene Lengoj. Možda ima neko pitanje? Autobiografsko, što ste pisali, jer ima elementa autobiografa. Ja imam samo jednu priču za koju mogu da vam kažem da je autobiografska. Ona je u mojoj prvoj proznoj knjizi, zove se Sluh paučine, govori o mom detinjstvu koje je ovde se dešavalo u ovom gradu, između ostalog. I to su čak i neke imena iz stvarnog života. To je jedina istinski autobiografska priča. Što se ostalih priča tiče, one su prosto, da vam kažem, banalno bi bilo reći izmišljene. Pisci uzmu neki detalje života, nešto od nekoga čujete, nešto vam se desi, nešto pomislite, a onda na tome gradite priču. Jer kad bi se junaci u pričama ponašali zaista onako kako se ponašaju u životu, onda to ne bi izgledalo stvarno. Mislim, to je jedan apsurd koji pisci mogu da razumeju, a loši pisci obično ne razumeju. To je fikcija, sve je fikcija. Da, da, da. Da si ima na kraju, da? Da, da. Ali si ima drugih pitanja, pre toga. Ja čitam i vaše kolumne u politici, ona dirljiva je ona priča o prosvetima, maloj deci. Pa to je možda u politici od prošle nedelje. Jeste, jeste. Zaista divno. Ne, otprilike jednomesečno. Ja mislim da je to dobro da pisac bude prisutan i na taj način. I da ima priliku da, eto, neki svoj glas koji je poznat iz nekog drugog registra, iz književnosti, upotrebi da možda kaže nešto što je angažovano ili aktuelno. Ja ne pišem o tim stvarima u svojim knjigama, ali eto, iskoristim tu kolumnu da nekad kažem nešto što ima veze sa dnevnim stvarima i da možda to potakne. Najčešće u formi priče. Pa kako koja, neka jeste, neka nije. Na kraju čitanja ste uzdahnuli, da li je to od ovih petardi napolju i vaš premor čitanja ili nešto treće? Kušalac, kušalac.
Pa, znate šta, ja se unosim u priče i kad ih pišem i kad ih čitam. I svaki put kad ih čitam, ja ih nekako proživljavam. Zaista proživljavam to sve što se tim junakinjama desilo, jer da ne unesem istinski neke emocije u njih, onda verovatno ne bih mogla ni da ih napišem tako kako ih napišem. I sve vreme dok ih čitam, ja svaki put proživim sve to što se njima tu desilo i na neki način uzdahnem nad njihovom sudbinom, jer meni je njih žao. One su eto neke tužne žene koje to što one nisu uspjele da vide to more i što se došle na domak i što ih samo to brdo deli od nekog sna o nečemu, meni je to tužno. Ima puno takvih života koji zapravo tu su na korak od nečega, ali to nešto se nikada ne ostvaruje. Svi mi znamo to, svi smo mi imali neke takve situacije u životu da je nešto tu, samo što nije, ali eto, nešto stoji između i ne dopušta da vam se taj vaš san ostvari. A naslov, da li je vezan za neku priču i kako ste izabrali naslov? Naslov? Ima jedna priča, mislite na naslov knjige? Da, da. Pa ima jedna priča u knjizi koja se zove U tri kod Kandinskog. A to sam ja baš i pisala u nekom intervju u novinama, možda ste to pročitali. Da, tako da neću da vam pričam to ponovo, očigledno znate kako mi je Mihajlo Pantić u stvari tu taj naslov dao, predložio, jeste. I onda sam ja posle napisala priču koju ćete čitati ako budete čitali knjigu. A tako mi se to učinilo da je to dosta zanimljivo da zvuči tajanstveno i tako. A kao i ljudi, knjige imaju neke nadimke. Pa tako, na primjer, onu moju knjigu prethodnu, Vašarski mađioničar, svi je zovu mađioničar. Ovako kad ljudi govore, kažu, ne znam, onaj tvoj mađioničar, ovu knjigu već svi zovu Kandinski. Tako da, knjiga mora da ima zgodan naslov i po tome da može da dobije nadimak. Tako da je i ova knjiga ima i nadimak, kao i svi ljudi. Ima li Baltimore nadimak? Epa. Baltimore i Baltimore. Da, kratka imena nemaju nadim. Ništa, ako nemate više pitanja. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju, što bi se rekla, baš se radujem. Hvala, bilo zaista. Baš mi je bilo. Hvala.